plaćeš s tom muzikom. Ajde više. Čekaj, ja ne znam. To je video. A on snima. A on je video, da. Čekaj, makni se da ja. Snimaj. Neću snimat, samo ću. To će sad na... National Geographic postati. I think she likes my tires. Ozračite se. Ani. Vidi ovo. Nisi vidio, ti nisam pokazao. Check that pic. Sam ide gore dolje. Ja sam to nakon drugog džira skušio. Da si je nečim obmanu. Dakle, to je zapravo još nije skužio, već nakon 2 sata gledanja Kad videa. bude film gleda onda. Da. Šta radi sad? Sad trebaš natrag da poli. Bum ja sada.